Danas me moj striko na ilegalno pošten način vodi u Njemačku, ali moramo proći hrvatsku i slovensku granicu. Znači Njemačku. A šta je to nebo te ljubi? Šta je to? Što, striko, majica? Kakva majica? Pa ti ideš preko granice, ko crvenka pa izgledaš. Meni je toplo u ome. Ma kako toplo, iz satelita te vidiš. Polako! Ali ne, vezi, poginću s tobom, konju, konju! 3 kilometra možda ima do granice, čistere, nema patrola, nema nikoga, to je to, bombona, znači to je to. Krasi, majmune, konju! Šta radiš, konju, nisi na koridi, nisi na prašenju, možda izginemo! Evo ja i moj najbliji striku čekamo kobasice da budu reš pečene, da jedemo. Striko, mogu da otmao rakije? Ne možeš. Da ja smrzem. Ne može konju, konju ne može. Daj sam malo. Stani! Stani! Ja ću te ubiti, nešto gran, sređi mi je. Nijem prvi put da gutam crnu kobasicu. Gutaćeš ti još goru kobasicu do te. Mi nikud mrdati nećemo, neću mu zlatar, pas i ti i ja. Tebe će uđahati, a ja ću pušti meštini. Kud pođe sa tobom, kud nebo te ljubilo. Šed bi se zdrobio! Striku, jesmo stigli u Njemačku? Stigli smo mi u Guzicu. Ja s tobom niđe neću stići. O če smo sad, striko? U materi tvojoj. O če mama? U Guzici mojoj. Šuti, nemoj, ubit ću te. Ja ću s tobom zaglibiti i poginti sa tobom. Striko, striko. A? Šta je? Meni se čini da vidim graničnog drota. Gdje? Eno ga tamo. Konju, lezi dole, dobro da nije naišao na to pakt, ja ću s tobom poginti, ja ću s tobom poluti, bježimo, bježimo sad odavde, bježimo brže i babo. Neću bježati, ja se predati. O vamo, nebo te ljubro, vamo, brže, lezi, bježi. Bježi i ti, lesinaru, jedan. Striko, gdje smo sad došli? Konju jedan, da bi konju. Jel osjetiš? Nešto smrdi. Jel osjetiš ikako, životinjo? Pa osjetim, nešto smrdi. Evropa, Evropa, Hrvatska, ušli smo u Evropu, životinjo. Striko, kako će mi sad biti drago kad dođem u Njemačku? Ja ću biti jedan gospodin, prati njemačke guzice. Tebi će biti drago, tebi konju jedan. Ne znam samo šta je meni bilo da te vodim ja. Navuko si na nas policiju, navuko si lisice, navuko si međede, navuko bukove, sve si navuko. Sve što je zla i belaja, sve si na nas navuko. Striko, što ti jedu kobasicu? Mama nek ti jede kobasicu. Mama, pa nije mama sa nama. Nek jede, trpa joj u glavu. Striko, eno policija i pasa. Stani, ne mrdaj. Gdje su kobasice, psi, ako osjeti kobasice, onda smo tek... Ja striko, ja jedem kobasice, ne mogu ni osjeti. Jople, jedeš, da Bog da ti zadnje bilo. Ko šti kobasicu? Mama, nek ti kobasicu uzme. Mama. Mama. Šta se dereš, konju? Šta se dereš? Striko, nešto frfti gore. Stari! Čuti! Aj, nebo te ljubilo. Helikopter. A zgužit će nas Slovenci. Lezi dole! Lezi! Striko, bolje da nas guze Slovenci. Negde živimo u Bosni. Tebe ne guze, majmune, tebe, ne mene! Jesi čuo? Šta će vam nama striku raditi ovde? Šta će nam raditi? Konju jedan! U sve jednu rupu ima da ti uđu ovde. To ćeš zapamti za čitav život. Aha, ti sad kad vidim koliko imam rupa. 2, 4, 5,
6 rupa, striko. 7! 7! Uglavnu će ti rupu! A neće valjda striko i ovdje rupu! Vidjet ćeš! Ljudi, pretplate se na moj kanal prije nego što mi uđu u rupu!